Kuća od soli, to je ova kuća. Naziv je novog romana Mimira Petrovića, pisca i dramaturga, sa kojim ovoga jutra prelistavamo Dnevnu štampu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobrodošli. E sad, triler u kojem umetnost igra jednu važnu ulogu i to naša umetnost. Da. Kako ste to koncipirali? Pa, u suštini ovo je recimo treći ili četvrti moj naslov koji ima tu neku žanrovsku odrednicu. Pa kako sam koncipirao sa potrebom da bude literatura zabavna, literatura bez obzira koliko pledira da bude ozbiljna, mora da bude i prosto zabavna u onom smislu da nikako nije dosadna i otuda triler. A zašto je umetnost, odnosno umetnička dela, zašto su oni glavni junaci ili stožer ove priče? Pa zato što je to prosto moj svet. Na neki način je Kuća od soli možda i nastavak u tom tematskom okviru, recimo Lisičijeg ludila, mog prvog romana U laguni, sada već pre 10 godina, gde se takođe radnja bazira na trgovini umetničkim delima, odnosno umetničkim... Kao i u ovoj knjizi. Koliko sada ona zasnovana na istorijskim činjenicama, s obzirom na to da obrađujete temu koja je Drugi svjetski rat i temu koja su umetnička dela kroz ono što je radio knez Pavle, šta je sakupljio od umetničkih dela, a to spitam zato što postoji jedan izmišljen lik koji je glavni, a to je Arsenij, je li tako? Ako je samo on izmišljen lik. Jeste. Pa sad ostaje na čitaocima, ali vi to intrigantno postavljate. Veliko je pitanje kada pitate pisca šta je od svega ovoga istorijska istina, šta nije. Aristotel kaže, pesnik, danas bismo mogli da kažemo pisac, sme da napravi grešku protiv svake nauke, samo ne protiv jedne veštine, a to je pesnička veština. Drugim rečima, da, Kuća od soli se u jednom delu bavi formiranjem muzeja kneza Pavla. Bavi knezom Pavlom i aktivnostima Milana Kašanina i tadašnjeg odeljenja za umetnost Kraljevine SHS, odnosno Kraljevine Jugoslavije potonje, i bavi tom vrlo važnom temom na našem nekom kulturnoj mapi i našeg identiteta nacionalnog. To je pokušaj da se kroz muzej, ne kroz muzej kao četiri zida i nekakva umetnička dela, već kroz muzeologiju kao, kako da kažem, vividan, vitalan način da se pokaže savremenost jedne monarhije, na neki način oplemeni sredina i ono što danas znamo o umetnosti, što je dobro ili nije dobro, da se to pokaže i svetu. Otuda je tu, leži glavna tema i zamajac romana. Naravno da Arsenije Martinović, glavni junak ovog romana, nije postojao u tom integralnom smislu. On je sastavljen iz nekoliko, 4-5 likova o kojima sam čitao, izučavajući stvar vezanu za period od 35. do 43. godine. Da, ali umetnost je grana koja je kroz istoriju se pokazala kao praktično čuvar identiteta jednog naroda. I koliko smo to dobro, čini nam se, čitajući razne knjige, znali nekada, toliko nam se čini da toga danas uopšte nismo svesni. Da, ja se samo nadam, kao čovek koji se i pedagogijom i stvaralaštvom, dakle, kreće u umetničkim vodama, da nam samo to tako izgleda. Napravit ću šalu, znate, mi imamo jako puno ekonomista, jako puno finansijskih stručnjaka, ozbiljne, jel te, institucije, ali nekako se čini da Srbi nisu poznati u svetu po stručnjacima iz ekonomije. Poznati su po sportistima i umetnicima. Te često obe grane koje su toliko nipodaštavane, a naročito u savremenom potrošačkom društvu, stalno se nameće ponovo ta tema čemu umetnosti, čemu uopšte takva stvar. Vidite, to je u stvari neki brand name ove zemlje napolju. Za naše vajne finansijske eksperte niko napolju ne zna. Dobro, ali je bilo finansijskog interesa, posebno kada su umetnička dela u pitanju, posebno ona iz porodice Karađorđević, neka možemo da vidimo i dan danas, da li se jednom delu uopšte ne zna trag, ona su prodata na brojnim crnim tržištima i ko zna gde se nalaze sada po nekim zatamljenim podrumima gde nisu za svačije oči, gde određena društva ih gledaju. A dvojak je odgovor. Ajde da počnemo od savremenog. Vi imate jedan fetišizam savremenog sveta gde kolekcionari vole da tajno prikazuju svojoj odabranoj publici i prijateljima za svoje društvo slike koje su najčešće ukradene.
Sa druge strane, kad se vratimo u taj istorijski diskurs o kome vi pričate, mislim da negde oko 6000 popisanih naslova, jer su Nemci tokom Drugog svetskog rata vodili brižljivu evidenciju o tome šta sve uzimaju i odakle uzimaju, nije uopšte pronađeno. O tome govore i mnogi filmovi, jer imali smo nedavno, pre par godina, ove čuvare nasleđa sa Brad Pittom, koji govore o tim čuvenim operacijama saveznika, gde oni otkrivaju u rudnicima i oknima širom Nemačke. Da, vešto zapakovano. Da. Međutim, toga je bilo i ovde. Naravno, ja se bavim i jednom fantazmagorijom, šta je moglo biti sa delom kolekcije Kneza Pavla, ne pledirajući da prekrajam istoriju, jer nisam istoričar, ja sam pripovedač, ali i mi imamo i takav slučaj. U ovom konkretno romanu, u ovoj verziji istine koja se desila Knez Pavle vrlo oprezno i vreme, vidovito čini se, šalje pet svojih najvernijih ljudi sa delovima te kolekcije širom sveta, odnosno već 39. sa ciljem da oni budu na mestima i da kolekcija bude na mestima, jedan njen deo, koji neće biti zahvaćen Drugim svetskim ratom, odnosno tim velikim sukobom. Tako su oni na različitim meridijanima sveta, a Arsenije Martinović, iz čijeg ugla posmatramo ovu priču, nalazi se na severu Afrike. Jer on tada bio svestan da to može da bude ukradeno, u stvari? Po mojoj verziji događaja, opet se ograđujem, je on svestan. To je meni jako važno u žanrovskom, u narativnom, u pripovedačkom smislu. Da li je Knez Pavle bio svestan? Ja to ne mogu da vam kažem. Naslovna strana Večernjih novosti, odgovor na talas migranata, Nikolić će predložiti zatvaranje granica ako Mađarska, Slovenija, Austrija spuste rampu za izbjeglice, sledi ovakav potez predsjednika. Dakle, to je centralna naslovna strana. Imamo Brucoše Pravnog fakulteta koji su juče započeli školsku godinu, Dodik u vlast u 40 opština, četvoro poginulo u sudaru. Ali ja ću vam pročitati jednu malu vest, a ta mala vest nalazi se na stranama kulture u Večernjim novostima, a tiče se izložbe u domu Jevrema Grujića, Predić u Beogradu. Prvi put posle 20 godina od kada je poslednji put u Beogradu organizovana izložba jednog od naših najznačajnijih umetnika, dela Uroša Predića, će od večeras biti predstavljena u domu Jevrema Grujića, to je Svetogorska 17. Dakle, tamo možete da odete to da vidite, a imat ćete priliku i u našem programu, slobodno mogu da kažem ekskluzivno, da vidite deo te izložbe, zato što će vrata za naše reportere otvoriti upravo ovoga jutra. E sad, da li je ovo vest koja zaslužuje ovako jednu malu kockicu, barem je dobila kockicu u novostima, u mnogim novinama ove vesti ni nema? Pa i da i ne, znate, jer ja spadam u red onih ekscentrika iz profesije koji neće sad nužno odigrati na ovu vašu loptu i reći to je stvarno strašna sramota. Mislim da je kao građaninu, s druge strane, sramota što mi imamo jako mnogo važnijih i tragikomičnijih vesti dok dođemo do te. Hoću da kažem da ne traži, ozbiljni poznavaoci umetnosti i umetnici ne traže da budu prioritet. Dovoljno je da budu... Da budu tu. Da budu registrovani. Mi imamo dvojak problem, da se bavimo trivialnim temama koje su dnevno politički upotrebljive, govorim o nama kao o društvu, ali i u Evropi savremenoj kao o društvu. I drugi sindrom, a to je da čini mi se cilju izjednačavanja svih, ne reagujući na umetnička dela, pokušavamo da kažemo da nema izuzetnih, nema umetnosti, nema te neke, kako da kažem, letvice koja se podiže. Ja to sociološki vidim kao opasniju stvar zanemarivanja umetnosti, koja onda ima širi aspekt na društvo, naročito na mlade ljude. Politika piše na naslovnoj strani Georgijeva Adut Merkelova, je uče 6. kruga glasanja za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija u novoj bugarskoj kandidatkinji i Guterres i Vuk Jeremić dobijaju jakog protivnika, to piše Politika, a dnevnik danas na naslovnoj strani takođe ova tema, Vuk Jeremić odbio da bude zamenik Guterresa, kandidatu u Srbiji za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je nuđen kompromis. Očigledno, dakle, Bugari koji su zamenili svog kandidata nedavno, vidite sada da se pojavljuje teza da je ona Adut u stvari Merkelove, a onaj koji je Adut Merkelove, s tim nekako nema šale. Jel, on dobija ozbiljnu podršku. A jedna još manja vest sada od one u Politici, a to je haljine, cipeli, nakit Marilyn Monroe uskoro na prodaj. To je u rubrici kolekcionarstvo. Da li postoje one ljudi koji kada vide Predićevu sliku, koja recimo može da bude iste cene kao i ova jedna haljina, Marilyn Monroe,
smatraju ovu haljinu umetničkim delom, a Predića ne. Da, ali mi ne smemo biti arbitri i da određujemo zapravo šta bi trebalo da smatraju, zato što sve potiče iz kućnog vaspitanja. Šta je za vas? Umetnost za vas? Za mene izlišno je da ja odgovorim šta je od ta dva podeljena modela. Ne, generalno, dajte definiciju, kategorišite. Za mene je umetnost... A, ne može se to definisati. To je kao kad bi ja vas pitao šta je za vas u život. Jajte, imate 3 sekunde da mi brzo odgovorim. To je toliko široko polje u kome se nalaze i vaše individualne i subjektivne i vaše intelektualne i objektivna saznanja. I sad, šta je Srđane za vaš život? Malo je teško odgovoriti. Šta je umetnost? Kako je napisao toliko knjiga? Lako. I ja mogu da vam kažem kao umetnik, a ne kao profesor. Kao umetnik, pa umetnost je ona sila koja prožima apsolutno sva znanja i sva čulne opažaje moje lične. Način da artikulišem onu misao koju svako od nas ima bez obzira na, ne znam, inteligenciju ili ambicije, a to je da odredim svoje mesto ili naše mesto u ovom kosmosu koji ćuti. To može biti umetnost. Ali šta je zapravo umetnost, to je suviše velika tema. Ali kako ćemo mi te mlade umetnike da školujemo, buduće umetnike koji su danas deca? Na naslovnoj strani Blica potresno pismo nastavnice Ljubinke Nedić. Đaci me gledaju bledo, pitaju me što ih smaram. Teško mi je da započnem ovaj tekst jer mi je teško da napišem da su nam učenici sve manje inteligentni. Mučno je i strašno da jedan prosvetni radnik, roditelj, čovek to napiše. Još je mučnija mogućnost da je to istina. I sada imamo tu otvoreno pismo gde se prosto zahteva da se ustane protiv zaglupljivanja dece, skrati gradivo, snizi kriterijume, ostavi mu vremena za splavove, folkoteke, turske serije. Dakle, ovo je tekst pod naslovom Deca koju su pojeli skakavci, kada su nam deca izgubila snove. Dakle, mnogo generalizujemo. Počeli smo od tog nezadovoljstva prvo nastavnim planom, programom, pa onda kasnije i nastavnicima. Počeli smo da budemo nezadovoljni i decom. To je onako poslednji stadijum koji smo mogli da očekujemo. Da li možemo da generalizujemo, dakle, da su nam deca takva kao što kaže ova nastavnica koja je napisala ovo potresno pismo, kaže, iz generacije u generaciju kod đaka raste ravnodušnost, nezainteresovanost, otupelost. Pismo je potresno zato što je ono dobrim, jeli, delom istinito. Govorim i kao otac jednog maloletnog deteta koji ide u školu, ali kao dugogodišnji profesor. Ja kad sam počeo da radim na Akademiji umetnosti, imao sam samo 3 godine više od svoje prve generacije studenta. I hoću da kažem, a dolazim iz profesorske kuće, imam specifičan lični odnos prema tome. Ja sad radim, predajem estetiku i istoriju pozorišta na Institutu za umetničku igru. To je baletski fakultet. I verujte mi, već 2 godine sarađujem sa njima, to je potpuno druga jedna slika. Znate zašto? Zato što baletski igrači, umetnici, umetničke akademije su do kraja i od početka do kraja požrtvovani, spremni i željni znanja. Bojim se da na polju društveno-humanističkih nauka ili opšteg obrazovanja, o kome sad pričam, o kome pričam i kad govorim o svom detetu i njegovoj školi, mi se suočavamo sa čitavom globalnom tendencijom. Globalna tendencija je da zapravo se sa pravom ponekad defetistički pitaju čak i profesori šta je uloga obrazovanja u našem društvu. A šta je uloga obrazovanja? Uloga obrazovanja u našem društvu je formiranje zdravog kapaciteta i omnipotentnosti, dakle, mogućnosti za različite duhovne, intelektualne, pa na kraju i manuelne, tek na kraju i manuelne, jeli, aktivnosti, koje će, završavam definiciju, doprineti hodu društva u nekakvom željenom pravcu. Jeste vi toga svesni? Te misije, kada vi držite predavanje, ja mislim, kada čujete ovakve komentare i komentare ljudi iz komšiluka, vašeg okruženja, jasno, od rođaka, da li ste sigurni da se ta misija realizuje i u osnovnim i srednjim školama? Ne, ja sam siguran da se realizuje kod mene. I upravo je u tom mom odgovoru sažeta i moja definicija. To su stvari koje podrazumevaju odgovornost svakog profesora, bez obzira na kom nivou, po na osob. Pa tek onda menadžmenta, direktora škole i tako dalje. Mi uvek čistimo ribu od repa ovde, kada je obrazovanje u pitanju. Ja sam bio ona generacija čuvenih šuvarica, a evo sad se čuje dualno obrazovanje. Dualno obrazovanje je meni poznato, vama poznato. Mi smo imali takve prakse.
Od tada, od tih šuvarica do sada, izvršeno je 4 ili 5 reformi školstva. Svaka je, čini mi se, išla naniže. Evo i ostalih. A Bolonja, to je posebna jedna priča koju smo prihvatili odmah, bezpogovorno, gde neke evropske zemlje to nisu prihvatile. I sada, znate šta radimo? Kao i u drugim segmentima našeg društva, gledamo kako da se iz Bolonje iščupamo. Nama koji smo bili zagovornici, odnosno protivnici tog ili delimično te vrste obrazovanja, ostaje da prosto gledamo to ponovo sa strane i da prepustimo tu borbu onima koji su je 2002. A jel nam ovo generacija Kim Kardashian? Srpski Pink Panther je opljačkali Kim Kardashian, to je na naslovnoj strani današnjeg Informera, pa je to pod znakom pitanja i usklika. Najpoznatiju svetsku trletu u Parizu pokrali Srbi prerušeni u policajca. Uperili joj pištolj u glavu, vezali je, zalepili usta trakom i zaključali u kupatilo. I odneli 1 milion. Pa to je zapravo da. I više. Pa kaže. Ali to je u stvari pitanje koje pisac treba da postavi predstavnicima medija. Ja ono što mislim da je narativ... Ali znate kako funkcioniš u mediji? Ja funkcionišem. Da. Ono što ja mislim da su potrebni narativi, oni se nalaze između ostalog u kući od soli. Ono što vidi mlad čovek, pa to je ono što novine svuda u svetu, ja tu moram da napravim jedan prosto globalistički nivo razgovora svuda u svetu plasiraju. Znate, nismo mi više voljeli klasičnu muziku ranije, ali smo imali muzičku omladinu. Pa dobro, jeste, ali isto tako pogledate društvene mreže, Kim Kardashian ima najviše pratilaca. To su neke desetine miliona, ajde sad, ili milioni. Šta to govori? Ne treba ići u, kako da kažem, suviše duboke i suviše apokaliptične zaključke. Najpopularniji ljudi starog Rima kojima kliče masa su bili gladijatori. E, danas mi, 2000 godina kasnije, pamtimo stari Rim, učimo studente o Ovidiju, a ne gladijatorskim bitkama. Ta vrsta odvratne estrade koja prožima svaki segment života uvek je postojala i uvek će postojati. Ja se bojim da mi u ovom društvu, pošto često tako seirimo, dajemo neke opšta, tužna objašnjenja i doprinosimo zapravo popularnosti toga. Hoću da kažem da čak i kada kritikujemo to, mi ponovo, vidite, spominjemo, pravimo diskurs Kim Kardashian. Kim Kardashian, znate, nije deo mog habitusa. Dobro, ali da li je deo vaše ličnosti to što kada se desi neka pljačka negde u svetu, mnogi ljudi kažu samo da se ne prezivaju na vić, ti pljačkaši. I na kraju bude tako. Da. Dakle, u svakoj toj velikoj... Pa ja sam se nasmeo kad ste ovo čitali o Srbima. Pljački, evo Jalo piše, Srbi opljačkali... To je odlična tema za roman. Da li vi imate tog dežurnog krivca? Uvijek mora da postoje neki dežurni krivac, pa makar da to i nismo mi. U Hollywoodu su godinama bili dežurni krivci Rusi, odnosno Sovjeti. I mi smo, čak i mi koji smo živeli u socijalističkom uređenju, i mi smo čak navijali uvek za Amerikanca. Sad su neki drugi momci loši, od 90-ih smo, nažalost, to mi. I sad vidite, ako govorimo o najmanje 3 naroda koje su učestvovali u jednom jezivom građanskom ratu koji je, jeli, za nama, 90. godina, ipak je ispalo da u očima zapadnih medija su Srbi ti. Vi danas kada gledate Fox Crime, koji ja volim da gledam, onako zatreperevam obrve kada se pojavljuje srpska mafija, koja je sada već, jel te, sindrom svega i svačega. Meni je opet to simpatično kao postmodernisti, zato što ko velim, bolje i da nas se plaše nego da nas prečutkuju. Jer ima nešto, a to vam kao umetnik kažem, najgore je biti prečutan. Mnogo je bolje i da vas kritiš. Kad vas pitaju odakle ste, vi kažete iz Srbije, oni kažu iz Sirije, vi kažete ne, iz Srbije. Pa gde je to? Pa Jugoslavija i tako dalje. Ali i ta ćemo onda proći, znate, od nekih svetskih globalnih političkih trendova će proći. Pa evo sada je Putin svakako, jel te, dežurni krivac u zapadnim medijima. Evo kad ga pomenuste sad, Informer na naslovnoj strani, nuklearni rat. Svet se klacka na ivici. Putin ukinuo sporazum o uništenju nuklearnog naoružanja sa Amerikom. To je jedna vest. Druga, novi udar Evropske unije i SAD na Srbiju. Posle pobede Dodika u Republici Srpskoj. Besni zbog referenduma i izborne pobede Dodika. Zapadni moćnici spremaju sankcije. Moram da vas prekinem. Meni je to odličan šlagvord. Prosto moram da izgovorim. Referendum u Republici Srpskoj. Ali evo iz kog ugla. Mi imamo zapravo prošle, tokom ove 2 nedelje, 2 referenduma koja imaju,
potpuno drugačiju rezonancu, potpuno drugačije ishodište, ali se od strane zapadnih medija tretiraju na isti način. Jedan je Dodikov referendum, a drugi je referendum u Mađarskoj. Referendum u Mađarskoj, jel te, nije uspeo i to su svi mediji već juče, jeli... Po procentu izašli. Po procentu izašli. Ovaj Dodikov je, jel te, tom logikom veoma uspeo, ali i on nije uspeo jer je bio neustavan. I sad imate jedan evidentno uspešan referendum, to je ovaj u Republici Srpskoj, i jedan, složit ću se, ako kvantifikujemo i samo gledamo kroz brojeve i kroz egzaktnost, onda jedan neuspešni u Mađarskoj. Oba se tiču vrlo neuralgičnih tačaka, ali jedan se sviđa Briselu kao referendum, a drugi se ne sviđa Briselu kao referendum. Hoću da kažem da je jako potrebno Zapadu, odnosno Evropi, da ovo Orbanovo neposluštvo, ova vrsta odmetništva koje je on uradio, da se ono proglasi, eto, neuspešno. Ali šta je zajedničko u ta dva referenduma? I u jednom i u drugom, skoro svi koji su izašli, skoro svi su glasali za jednu ideju. Ali to nam govori u stvari o krizi tehnologije demokratije. Hoću da vam kažem, dakle, evidentno je da na izbore izlaze, pa to smo i kod nas doživljavali, na izbore izlaze oni koji su zainteresovani. A oni koji nisu zainteresovani postoje u ti, jeli, famozni beli listići ili kako god ih nazivamo. I vidite, demokratska tehnologija ne ume da ih prepozna. Pa i to što neko nije izašao na referendum je takođe nekakva vrsta znaka ili na izbor. Takođe je to neka vrsta glasa i glasanja. I to je takođe neka vrsta. Znate, ćutanje je nešto. Smo videli ostale, alo, smo videli. Pa evo, samo ćemo da pokažemo, da, ali... Šef Kosa ruši Mila Putinovim parama, ali znak pitanja, uhapšen pukovnik Radomir Aleksić. To i Kurir, samo još i Telekom. Kurir, šokantno otkriće, monstrum Mariju varao s rođenom sestrom. To je Kurir, naslovna strana Srpski telegraf. Legija je trebalo da zbriše lidere DOS. To je izjava Vojislava Šešelja, koji ponovo šokira kako ocenjuje Srpski telegraf. Da, kuća od soli. To nam je tema. Gde Miomir Petrović ponovo šokira. Šokira. Da, da. Hvala vam mnogo na gostovanje i hvala na svim komentarima. Dakle, od sutra je... Od sutra je u prodaji, da. Kuća od soli, Miomir Petrović, naš gost u predstavljanju štampe. Marija je sada sa nama.